Setva je kasnila prošle godine. Pojedina, opet kažem, gazdinstva su na vreme u tom nekom optimalnom roku posejala strna žita. Imamo zakašnjenje van optimalnog, pa smo prekoračili i van optimalni rok, ali to ništa nije neobičajeno. Dešava se to svake treće, četvrte, pete godine da se desi takvi vremenski uslovi da prosto nisu u mogućnosti da poseju na vreme. Imamo znači period suše, period intenzivnih padavina gde oni nisu bili u mogućnosti pre toga zbog suše da uđu na svoje parcele, a posle toga su trebali da sačekaju prestanak padavina da bi mogli da uđu mehanizacijom na parcelu. Tako da pšenice imamo raznih, da kažem, imamo od faze 2-3 lista i imamo pšenicu koja je posejana pred novu godinu, koja je još uvek i imamo faze. Koja nije, odnosno tu će kukuruz. Ovde će biti kukuruz, ovde je parcela dobro pripremljena sasvim kako treba. Ovde će biti dobro, a ima li gde nije još posejano? Imamo i tu će ljudi da poseju neke jara ozime žita. Obično tu jar ječam ljudi seju, jer te parcele koje nisu, a treba im za ishranu stoke, poseće jarim ječmom. I to obično poljoprivrednici to naši znaju, jer ne treba ipak forsirati pošto poto sejati na parceli kada znamo kako je bilo vreme. Ali pšenica, ako bude proleće, početak proleća, povoljni uslovi za razvoj, intenzivni razvoj pšenice, i bit će nešto umanjen rod, ali neće toliko da se primećuje, bez obzira što sad recimo pojedina pšenica još nije nikla. Kakvo vreme da naručimo da bi bilo dobro za pšenicu? Pa za pšenicu bi trebalo da bude hladno sve do februara, a od februara, krajem februara, da počne tako postepeni rast temperature i da naši poljoprivredni proizvođači imaju priliku da na vreme urade tu prvu vrlo važnu prihranu što se tiče ozimih strnih žita.